Ma i dobrodošli u moj novi video i danas sam spremila jedan video koji mi je puno vas tražilo, a to će biti moj iskustvo o selidbi. Kao što većina vas zna, ja sam se selila u Nemačku, pa ću da pričam o tome. Evo ovako, samo da objasnim, tu će biti dva dela, znači kao dva dela video, bit će jedan deo, naprimjer ima šest stavki. I ja ću sada pričati o tri stavke, a u sljedećem videu ću pričati isto o tri stavke, znači taj nastavak će biti u sljedećem videu. Pa možemo da počnemo. Prva stavka je pakovanje. Po meni pakovanje je najvažnije, jer tu uvek može da se desi da nešto zaboravite i onda ne može se to dugo da uzmete. Bukvalno ono, ako se stavite u novu godinu, dolazite na leto i to je 6 mjeseci bukvalno. Ali nebitno, uglavnom za mene je pakovanje najbitnije. Ja sam počela se pakujem nekih 2 dana prije puta, kad su mi roditelji došli. Ja sam počela 2 dana prije puta da pakujem bukvalno samo ono odjeću. Gledala sam šta ću poneti, šta neću, šta mi je malo, šta mi je veliko. Uglavnom velike stvari sam nosila, male stvari nisam nosila, ove koje su mi onako taman. To sam stvarila par stvari koje su mi se baš sviđale, zato što ko zna mi to kako ću nositi. Uglavnom ja sam pakovala stvari pošto smo išli autom. Imali smo na autu kao onaj veliki kofer što stoji na krovu. I tu smo stavili odjeću, ovako neke takove, ne znam ja. Uglavnom ja sam stavila moju odjeću u takove. A neke stvari sam stavila ovako u torbu, uglavnom odjeća je bila u džakovima, obuću sam nosila dvoje, troje obuća. Nebitno, uglavnom gore je kofer bio pun, ja sam se toliko bojala da neću pisati. Uglavnom, i nosila sam jednu veliku torbu, da sad bi vam pokazala, ali je tamo. Uglavnom, ovako velika torba, neka krem, kao krem brown zeleno, ne znam ja, sve tako pomešano boje. I to je ovako bukvalno velika torba, ovako. I u nju sam stavila, ne znam, neke stvari koje su mi potrebne, bilo ovako u voda, naočare, labelo, gumice za kosu, šalice za kosu, telefon, punjač, slušalice, ne znam što su mi punjač, ali dobro. Telefon, slušalice, punjač, neko sve što sam ponela da mogu da crtam, bukvalno ovako mala sveštica. Zatim, novčanik, tu. Novčanik sam nosila, onda nosila sam neki, ne znam ja, uglavnom trpala sam u taj, u tu torbicu, šta sam stigla. Onda imala sam, uglavnom, odjeća i obuća su mi stojali gore u koferu. Te stvari koje su bile potrebne da sam stavila u torbu. Ima još jedna torba, to je kao neki mali ovakav kofer. Rozi, bukvalno isto kao torba, možda malo manji, ali ima više drugih. Uglavnom, tu sam držala kozmetiku, krime, neke dezodoranse, šminku, lakove. Uglavnom, sve to što se tiče kozmetike. I tu sam se jako bavila da mi se nešto neće prosuti, da li će mi se lak prosuti, onda će mi se cijela šminka propastiti ili da li će mi se neki karmin otvoriti pa će se sve izgnječiti pa nešto. Uglavnom to sam se jako bavila, jako sam se bavila puta i nisam bila sigurna da li ćemo stići super ili ne. Uglavnom dvije stvari, to sam držala dole kod nogu. Taj kofer, a torbu sam držala isto dole kod nogu ili u gepeku kako sam stigla. Uglavnom gepek je bio pretrpan, bukvalno ono, da sam jedna rupa ovako na sredini, ono tako da se tako možete vidjeti ko je iza. Uglavnom to bi bilo to što se tiče pakovanja. Sada, druga faza je rastanje od prijatelja. Ja sam bila ono sve super, super, super. Mama i tata su mi bili, naravno, otišli u Nemačku, nisu ni znali da se selimo. I onda su mama i tata rekli, odjednom, ipak se selimo, dobro smo posao, i sve. I onda sam ja tu počela, to sam planula, dobro. Prema da sam ja. I počela sam tako da plačem i ne znam ja šta. Ja mislim da je to dola moja gubarica. Samo tada i ja sam onda toliko bila tužna, znači ja sam morala da javim se ja selim. I
ono u početku kao jako sam bila tužna i taj dan da sam se drugačila, znači ja sam sjećala, bio ponedljak, to je bilo 4 popodne i moji drugovi su gare drugarice. Drugarice su bili došli oko 3 sata popodne. Taj dan smo išli po knjižnice, sećam se u 10 sati, ja sam ostala možda neki pola sata, sat duže, da bi se sa prijateljima pozdravila sve. Dve drugarice su se, došle su mi znači 3 drugarice i 1 drug, a ovo su bili bratovi. Prijatelji, jednu drugaricu sam srela u kutu, a jedna drugarica je došla kod mene i treću drugaricu sam sam zvala i vidim malo nešto. Nebitno, uglavnom zvala sam te 3 drugarice i jedan drug je došao, brat te drugarice. Uglavnom ja sam se plakala, toliko sam plakala. Prvo u početku kad su došli, ja sam počela da se, ja sam se skroz ono spakovala, bilo je nekih 15 minuta odlaska. I ja sam se ono sve lijepo spakovala tu. I onda kad su došli, ali te kripli, onda sam toliko počela da plačem. I ja sam mi se zagrlila, nisam ih bukvalno opuštala. I to mi bio naj teži trenutak u mom životu, znači ja sam se plačala. I tu taj dan, možda taj dan, tih nekih 10 minuta nego što smo išli, ja sam tako počela da plačem i ja sam se tu slikala 100 milijuna slika sa njima, svima, tu baba, deda, prababa, tetka, teča, vujna, uviko, nema ko sam ljubi uglavnom, zvite razmahala sam se. I uglavnom tu su bili, to je bilo dosta njih i ja sam se s svima njima islikala sve i onda kad sam sjela u auto nisam mogla da se odvojim od drugarice jedne, znači nije nisam mogla da se bukvalno odvojim, pošto su ove 2 drugarice otišle malo ranije, a ova treća je ostala i ja nisam bukvalno nije mogla da se odvojim, ja sam dok sam bila u autu, ja sam nju toliko ono grlila i onda ja kad sam trebala da krenem, ja sam toliko počela plačem i onda nekih 10 minuta posle puta ja sam se ono kao ok smirila i onda smo tu stali, onda smo mi pričali o tome i onda sam ja to počela isto da plačem, nebitno. Uglavnom, to je druga faza i još jedna faza, to je treća faza, put. Put, kao što sam već rekla, sve ću malo da ubrzam, putovali smo autom, imali smo nekih 2000 ili manje ili više kilometara, ne znam sad sigurno koliko, uglavnom na autoputima nismo stajali, ali smo stajali, na primjer, kako ima autoput, jedno sa strane ima ovako neki kao tu da se prođe, onda opet ide na autoput, a tu gdje ima kao da se prođe, ima neki kafići, veseli i šta ja znam, i tu smo mi stajali svakih nekih sat ili dva i mi smo samo jednom spavali i to je bilo uveče i mi smo taj ceo dan putovali i onda kad je došlo večer mi smo stali negdje na neku isto tu gdje se kao staje, mi smo tu zaspali, ja jednom nisam zaspala, bilo mi je toplo i plašala sam sjela da ne krene auto, nešto može možda tako je. I ja sam onda tu cijelu noć glenula sam ovako u neke traktore, u neke mjene i neke ljude. To veče, to je bilo, mi smo zaspali oko 1-2 i to bude se oko 6-5-6. I tu smo se onda ja i mama probudile, zato što sam ja mama izvukala kako mi je toplo. I mama se probudila, mi smo izašli napolje, ali smo morali sad tamo, pošto su bili tamo neki ljudi. Ne znam. I onda smo mi se morali da sačekamo malo. I onda dok su ono otišli, mi smo tali da odemo već, ali to je kao bio neki restoran, i taj restoran se zatvorao. I nismo su pošli da se to neće zatvoriti dok mi dođemo. Ali uglavnom dobro i tu smo se tražili kad sam počela da vozi, ja sam se spavala, mi smo stali još 2 puta i onda kad smo stigli, ja sam toliko ono, kad smo stigli u stan, ja sam gledala taj stan, buljala u stan, toliko mi se bilo čudno, nikad u životu nisam vidjela taj stan, ono, bilo mi se čudno kad sam ušla u svoju sobu, ono, krevet, stol, ormar, sve bukvalno, ono, ja sam to nasela na sto, ja sam počela da plačem nešto, ja i brat, mama i tata su smerali, su jedva čekali da mi dođemo, ali
nisam čekala. Uglavnom, sljedeći video, to je sutra video, sutrašnji video, ide nastavak ovoga. Znači, još tri faze i to bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se video, opet obavno ga lajkujte i subscribe-ite se na moj kanal. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao, ljubim vas!